Čekaj. Stani. Ićeš ga u meni koljeno puca. Pa ono, sa ovim bušom, kad ti sedne Dare na kičmu, pazi da ti ne slomi, brate. Tebi je dobra kičma, ali jučer, znaš kako moj jučer? Dođi viš moju, e. Ti nemaš kičmu. Bičarku, dođi viš moju. Tebi bi trebalo tanks jesna da ti pukne jedna koščica. A čekaj, šta si ti, brate? Svinja, kao i ti. A ja sam s ona zbrkoj, mislim. Ne, ti nisi svinja, ti si debelokožac. Ja sam vepar divlji.